Da bi razvili preduzetničke aktivnosti kod učenika i omladine, Omladinski edukativni centar iz Niša započeo je pre dve godine projekat sa nemačkom nevladinom organizacijom GIZ. Jedan deo pomoći ogledao se i u neophodnoj opremi. Mi smo na tom nacionalnom konkursu izabrani kao jedno od 10 najperspektivnijih socijalnih društveno odgovornih preduzeća u Srbiji u tom trenutku i godinu dana smo bili na tom projektu. Tu su realizovane, u zavisnosti od, svako socijalno preduzeće je predlagalo neku svoju strategiju, neki svoj koncept realizacije ciljeva i aktivnosti, gde smo mi mapirali određene stavke koje su bile interesantne za nas, za profesorski kadar ekonomske škole i za same učenike koji su nosili te aktivnosti. Tu se takođe prolazilo kroz sve te faze od nekih realnih obuka, rešavanja problema, konkretnih preduzetničkih dilema u vezi sa nabavljanjem finansija, realizacijom, prodajom robe, čuvanja zaliha, te neke strateške, taktičke poteze u samom preduzetničkom radu, koje ni jedan preduzetnik unapred ne može da predvidi. Uvek je to jedan deo rizika, se snosi, zbog toga i samo preduzetništvo nikada nije izvesno. I na kraju tog projekta mi smo dobili određenu opremu za naš regionalni centar. Kasnije u samoj toj realizaciji postojala je ideja mi smo hteli da našu ambalažu trenutnu koju posjedujemo za naše proizvode promenimo, taj sveukupni dizajn, ali tu je bilo kratak vremenski period, kalendarski rok, tako da nažalost to je ostalo nerealizovano, tako da sad u 2020. godini to nam je prioritet da malo modifikujemo i modernizujemo našu ambalažu, da usavršimo u odnosu na one inicijalne što je bilo. Sa kim ste sve tu sarađivali? Koji mogu da se edukuje? Ko će se edukovati? I kažite nam konkretnije koju ste opremu dobili. Pa ovako, što se tiče same te obuke i edukacije, pored članova naše organizacije koji su bili u tom inicijalnom timu, projektnom timu, koji su pohađali te obuke, sami učenici koji su bili nosioci aktivnosti po učeničkim kompanijama i kao i profesori koji su bili mentori učeničkih kompanija. Znači, to je ta neka trilateralna saradnja koja je i ovako svake godine kontinuirano između nas i kasnije se predala i kroz taj projekat. A što se tiče opreme, dobili smo određeni broj računara, nameštaj za regionalni centar, projektor i još par nekih tih tehničkih stavki manje vrednosti koje su nama značene za pakovanje proizvoda i za izradu ambalaža. Kakav je bio odgovor učenika? Jesu li bili zadovoljni ponuđenim? Šta su naučili? Koliko im je sve to otvorilo oči, vidike? Pa ovako, ta celokupna ideja je upravo tako i zamišljena, da oni kroz sve te projekte kulturirano tokom njihovog školovanja u ekonomskoj školi prođu te realne faze preduzetništva, jer ovde postoji taj problem, mislim, višedecenijski problem, nije to ništa sad ni počelo sa nama, niti će se završiti, upravo to, ta realizacija u praksi. Znači, mi smo to hteli da im to pružimo i da što više budemo izvučeni svega toga, a da oni budu 90% nosioci aktivnosti, a mi ti koji će koordinirati i usmeravati ono što mi možemo i što je u našoj moći. Tako da je cela ta zamisao bila i ono što je značajno, da oni su birali sami ko će biti u fazi proizvodnje, tehnološkog obrada sirovine, fazi pakovanja, dizajna pakovanja, izrade ambalaže, kasnije što se tiče dizajna pakovanja i sad sve značajnije online prodaje i marketinga na društvenim mrežama, pošto je to njima u ovoj fazi najinteresantnije zbog tendencije i popularnosti tog segmenta koji sve više dobija na značaju online trgovina i u svetu, u Evropi, a takođe i kod nas. Koliko vas je korona sprečila da u ovoj godini uspete da realizujete ono što ste zacrtali i da li nastavljate sada ono što je možda bilo zapostavljeno tokom epidemije? Pa ovako, što se tiče tog dela, odnosno te pandemije COVID-19, imali smo naravno probleme.
na svu sreću realizacija robe ništa nije zaostala u odnosu na prethodne godine, čak neki proizvodi su se i više prodavali nego ranije. Ono što nažalost što nismo mogli da realizujemo kako treba, to je ovaj projekat sa Đoković fondacijom Originalni lideri, gde smo takođe ušli kao jedno od 10 društveno odgovornih preduzeća i sve te edukacije, prezentacije i sva ta praktična istraživanja i aktivnosti smo realizovali online. Nismo mogli da realizujemo zajedno sa našim kolegama, partnerima i takođe i nosiocima projekta iz Fondacije Đoković i ljudi koji su angažovani kao eksterni saradnici, veoma značajni privrednici iz realnog sektora, iz privrede, koji bi nam mnogo pomogli u rešavanju nekih problema na terenu kada bi videli konkretno čime mi raspolažemo, koji su naši problemi. Ovako online jeste to išlo, ali mislim da ni 50% ne može da bude efikasno kao kada bi to bilo uživo. Ali na svu sreću mislim da će septembra ponovo da se nastavi taj projekat i da se neke stvari koje nisu urađene dovedu do kraja. Pa vidjet ćemo šta i kako. Uglavnom, dosta toga je realizovano kroz to. Takođe sa Privrednom komorom Srbije imamo izuzetno, Republičkom privrednom komorom, imamo izuzetnu saradnju, tako da na kontu svih tih projekata i našeg grada mi smo 2019. godine u konkurenciji sa najjačim kompanijama u Srbiji dobili prvu nagradu za društveno odgovorno poslovanje na nacionalnom nivou, tako da smo tu eto verifikovali neki naš rad i to nam je jedno od najdražih priznanja. Ove godine smo takođe dobili poziv za Dubai Expo Organic sajam u Ujedinjenim Arapskim Emiratima decembra meseca i na kontu te pozivnice smo dobili mogućnost da konkurišemo s jednim velikim projektom kod fonda Šejka Bin Zajeda koji smo predali i očekujemo da vidimo rezultate te selekcije tog izbora. Tako da to su neki naši planovi i ono što je realizovano u ovoj godini. A na što se konkretno odnosi taj zadnji program? Vi ste ovo sa fondacijom ili? Vezano za Dubaj. A za Dubaj. Pa ovako, dobili smo poziv da na kom to troškova organizatora sajma, koji nijedna kompanija u svetu nije dobila, svi plaćaju jer je to namenjeno, ima komercijalnu svrhu i svi plaćaju svoju participaciju, učešće koje je ogromno, na primjer, za našu kompaniju to bi bilo sigurno 60-70 hiljada eura učešće na tom petodnevnom sajmu. Mi smo dobili sve to besplatno, da odemo tamo, predstavimo naše proizvode, gde dolaze najveći kupci sveta iz Azije, tako da tu je ogromna šansa i potencijal za povećanje naše proizvodnje i razvoj dalje komercijalnog posla. Predstavili biste se proizvodima učeničkih kompanija? Proizvodima, da, koje smo do sada mi osmislili, realizovali i koje imaju i tržišno učešće u zemlji i inostranstvu.